Ti si bio limitiran. Možda si želeo da dovedeš Ronaldo, ali ga je trebalo platiti. Dakle, sve ovo što se dovodio zavisilo je i od budžeta, od toga kako će razgovarati predsednik kluba i tako dalje. Dakle, imajući sve to u vidu, ipak si uspeo, gledajući i ovo juče i ovo što će uslediti, da dovedeš prave momke. Sve je to relativno, ko je pravo, ko nije. Jeste, da. I to je početak, ali kroz ovaj, kroz komunikaciju s njima i ovo vidim, mislim da su to pre svega dobri momci. To je stvarno bitno da kad napravite takvu polaznu osnovu, da onda na to može se nadograditi. I da onda hoće da radi, hoće da shvati, da vidi da je pogrešio, da shvati da trenutno nije tako u najboljem stanju i da sve kroz to, da se pomeramo zajedno ka nečemu što treba napravimo. Normalno da smo uslovljeni svi, svako je uslovljeni. Zato se i prave tolike razlike u fudbalu, zato što postoji jedna, pričamo o top nivou, gde nema limita, gde neki klubovi mogu da kupe koga god požele, da uopšte nije bitno kog će koštati, dovode ga tamo. I onda, pogotovo se odražava ovde na ove naše prostore, da mi više ne možemo da pratimo taj fudbal, zato što je to otišlo tako. Tako i ovde, na ovom nivou, jesmo limitirani i to je tako, nismo mi bez ičega, ali smo takvi da ne možemo da ispratimo svakoga i ne možemo svakome da damo onoliko koliko poželi. Mi smo eto imali dobru volju da dovedemo Jacu Jovanovića, ali on je ozbiljan igrač u ozbiljnim godinama sa ozbiljnom pričom iza sebe i nismo uspeli da približimo stavove na Čukolubaru, naravno koja je daleko platežnija trenutno od nas. I tako je kako je. Imamo i momena da u Beogradu u ovoj, pričamo o ovom rangu takmičenja, ima 5-6 klubova, da ima sad ta Kolubara koja je nadomak Beograda, da imate u Novom Sadu, da imate tu, da im je neuporedivo lakše da naprave selekciju. Smederevo, bravo. Da im je neuporedivo lakše da naprave selekciju i da igrač kad dobije približne uslove tamo i ovde obično reši da ostane tu, gde je blizu kuće i gde je na pola sata od tate i mame ili od devojke, ne znam. Tako da i to su neki detalji, oni tako gledaju. Tako da nije baš u tim pregovorima to tako, aj dođi sad odmah, ja ću doći, to je Biće tu još, siguran sam, biće tu još ponude, pogotovo pričamo o periodu avgusta meseca kad ti igrači vide da nisu možda negde u prvom planu. Da nisu otišli u inostranstvo, svi hoće tamo. Ili da nisu otišli u inostranstvo koje svi oni obično čekaju. Ali a da nisu u prvom planu Superligi, verovatno će biti nekog zvanja i neke ponude tih igrača koji Superliga je počela juče, znači za 5-6 kola, on kad vidi tamo sredinu avgusta da nije u prvom planu, verovatno će tražiti neke prostore da bi igrao i opet se i tu nadamo da možda možemo dovesti nekog kvalitetnog igrača. Ali to su sve stvari, kažem, u odnosu na to što možemo da ponudimo i koliko smo doveli, ja sam zadovoljan. Sad, eto, mi imamo potrebu da dovedemo i mislim da ćemo to napraviti još jednog centralnog beka da bi ova dva igrača koji su standardni, koji su bili standardni prošle godine, dobili konkurenciju i da uz ovog momka kojeg sam spomenuo, koji može da bude i centralni bek, može i da bude taj vezni, tu negde zatvorili priču, jer to ne možemo ući u ligu sa dva ili tri centralna beka, tako da je to trenutno tako. Eto, vidjet ćemo, ako se pojavi kvalitet, mi ćemo ga dovesti svakako, a svaki kvalitetan igrač će naći sebi prostor i doprineći. Uzeo si mi pitanje, upravo sam to želeo da čujem. Gde bi, na kojoj poziciji, ako se ukaže prilika, želeo da imaš još neko igrača? Ma kaže vam, ako je kvalitetan igrač, ja bih ga želeo svakako. Evo, setio sam se Petrova, nismo pomenuli. Dobro, jesmo. Da. Pa i Davor je pokazao celu prošlu polusezonu praktično propustio zbog povrede, a sad je to meni kroz neke ove utakmice pokazao da možda bude koristan kod desni beka, normalno i kao taj vezni. Zato sam to... Da, juče je to i dao gol, nije dobio neku preveliku igru, 25-30 minuta. Ali je Davor, momak koji je tu godinama i koji je stabilan i koji ima neki kontinuitet u Radničkom. Kažem vam, nemam sad direktno, kažem, dovešćemo ovde, dovešćemo golmana ili špica, ali ako se pojavi. Ono gde mislim da nema nešto mnogo prostora, to je taj ofanzivni deo veznog reda i ti krilni napadači kojih imamo podosta. A bio je tu jedan momak koji je, doći će opet u ponedelja, koji je bio u napretku. Interesantan onako, dosta taj iz Gambije. Ja iskreno vam kažem, ne znam kako se zove. Ali smo mi poprilično popunjeni na tim pozicijama. Mislim na ofanzivni deo veznog reda i mislim na te krilne igrače, da imamo i Spasića i to Kostića i Kostasovog Grka i Demitković može da odigra i da je
gde šta znam, imamo tu ovaj 4-5 rešenja. To je Strahinja Petrović u krajnjem slučaju može da odigra kao desni napadač, tako da... Da, on je bio negdje... krilo u Radničkom Nešku, jeste, u Super Ligi. Jeste, jeste, on imao i može da odgovori, tu može da odgovori Strahinja na još nekim pozicijama. Tako da kad mi nude otprilike tu nešto i ne da ne tražim, nego uglavnom odbijem, jer ne bi volao da tu dovedemo na istih profila na 10 igrača, onda bi to bilo smešno. Ali eto, to je za sad to, pa ćemo videti.